Kako ti se sviđa njen nadimak lisica? Pa nemam komentar. Da li bi se složio sa tim da je lisica ili ne? Pa mislim da je ona pametna devojka, da je promišljena. Biti lisica, to znači biti lukava. Biti lukavi nije neka loša osobina. Pa nije loša osobina po meni. Treba biti pametan u životu. Sklonio si sve slike sa Instagrama. Zašto? Pa nemaju više potrebe da stoje na mom Instagramu profilu. Sklonjen su i sa njenog, jel' tako, ako sam mogla dobro da primetim? Nadam se. Jesi otpratio? Da. Jesi otpratio posle toga kad si bio ostavljen ili još onda kad se pričalo da je otpraćena? Ne, posle raskida. Šta misliš, zašto su ljudi pričali da si otpratio još? Pa, iskreno, dosta i prijatelja mi je pokazivalo da su ušli u njene pratioce i ukucaju i ne izađe moje ime. Znači, stvarno se to... Da, nešto se desilo, ali, na primjer, kod mene kad su ušli i kad ukucaju kod mene, onda izađe da ja pratim, ali ja sam bio zaključan, da. Nisam mogli to da proverim. Da. Reci nam, Luka, da li možda vidiš nešto da Stefan ima što ti nemaš, a što je njoj falilo? Pa ne znam, iskreno, ja se nadam da je pronašla momka svog života, jer to bi bilo lepo pošto je okončala našu vezu koja je bila ozbiljna. Nadam se da će ovo biti još ozbiljnija i da će nešto lepo izaći iz toga. Misliš, bar da se isplati opet završetak vaše veze, da ona ima zašta. Tačno. Luka, ja sam izdvojila neke komentare sa interneta koji imaju najviše lajkova. To su komentari ispod YouTube-a. Kažu, Luka, mi te volimo. Kako se osjećaš kada... Volim i ja vas. Da. Evo, Luka, Ana i ja te volimo, volite mnogi, volite, evo, 2500 lajkova ima, još 2500 ljudi te voli. Kako se osjećaš kada to čuješ, da li se nasmeješ, da li ti je drago što znaš da ima toliko ljudi koji se saosećaju sa tobom i koji te razumeju? Momaka, devojaka. Pa iskreno nisam ni znao za to, ali mislim, drago mi je. Nisi znao, ne čitaš komentare ispod YouTube-a? Ne. Pametno. Odmah da ti kažem, šalim se malo. Pa dobro, mislim da bi se stvarno prijatno iznenadio. Pa nisam znao, možda počnem da čitam. Počni da, nešto mislim, sumnjiv, rekla bi da nećeš, ali evo ja ću ti pročitati. Kažu, želimo da uđu Ivana i Luka, pretpostavljam da se Ivana... To sam ja napisala kao da. Verujem da se misli na... Tebe. Ne, ne, na ženu od ša. Aha, ja sam mislila neko za tebe. Da, želimo da uđu Luka i Ivana. Luka, da li možemo od tebe da očekujemo neku možda medijsku aktivnost? Da li ćeš da se možda povučeš posle ovog intervjua? Pa iskreno, ja nisam, nešto se ne eksponiram, tako da ja živim kako živim, tako ću i nastaviti da živim. Neće se ništa promeniti. Imaju mnogi učesnici realitija i da kažem i pobednici koji su, eto, silom prilika kao i ti ušli i napravili od sebe opet neko ime i dobili veliku podršku, da li ti ikad palo na pamet možda da iskoristiš ovo u svoju korist? Pa mislim, palo na pamet. Nije mi nešto palo na pamet jer ja slabo se ja služim tim internetom i tim stvarima. Ne bih znao kako da iskoristim to. Dragi gledaci, idemo da pogledamo još jedan pregled nedelje.